Danas upoznajemo Lexus NX, dokaz da hibridni sistem ne mora da bude ni dosadan ni namenjen samo štednji, jer evo pravi sportski automobil zarobljen u telu SUV modela. U svakom slučaju, Lexus NX, kao što rekoh, nije ni dosadan ni samo štednji. Ovo nije naslednik modela RX koga smo vozili još odavno, već sasvim novi model, manji, kompaktniji, direktniji konkurent BMW-u X3 ili Audi-u Q5. Lexus NX dugačak je 4 m i 63 cm, dok je međuslovensko rastojanje 2,66. Jasno je da se neće svima dopasti, ali Lexus na to i računa, na potpunu originalnost po svaku cenu, koja će ovaj automobil izbaciti izvan klišeja. Tako je i u kabini, gde sve izgleda kao da ste za upravljačem nekog svemirskog lovca iz Ratova zvezda. Međutim, kada se oporavite od tog prvog utiska, shvatit ćete da je sve tačno na svom mestu i da nema komande koja je nedostupna ili nepregledna. Pogotovo je lepo vidjeti ideje kao što je ova pločica osjetljiva na dodir i programirana da upravlja kompletnim multimedijalnim sistemom. Kada smo već kod kabine, moramo da kažemo da vozačevo mesto zaslužuje izuzetne pohvale. Nezavisno da li vam se sviđa dizajn, ovde se sedi izuzetno dobro, kao u pravom sportskom automobilu. Odlična sedišta, odlična podešavanja, sve na dohvat ruke. I pozadi ima zaista dovoljno prostora, pri čemu se naslon zadnje klupe podešava, dakle možete nagib da opodesite kako vam odgovara. Ali, kada smo već kod svih tih detalja, postoji nešto što moramo posebno da istaknemo. To je ovaj ovde prorez, odnosno ovi prorezi jedan iznad drugog. I sa levi i sa desne strane sedišta postoji ventilacija, odnosno hlađenje za baterije hibridnog sistema koje se nalaze tu ispod. I važno je da to ne prekrijete nekom jaknom ili nečim u toku vožnje. Ali kad smo već kod baterije, one upravo zbog svoje pozicije donose i jednu veliku manu Lexusa NX. To je zapremina prtljažnika. Veoma plitak, pri čemu ove bočne stranice su izuzetno kose, tako da kofer ne možete da utovarite ni horizontalno, ni vertikalno. Tako da za duža putovanja ovaj automobil će ipak morati da dobije ili kofer na krovu ili neku drugu alternativu. Iako Lexus NX postoji i u verzijama sa klasičnim benzincem, hibridni model kakav mi vozimo, glavna je uzdanica japanske kompanije. Dizela zato ni nema u ponudi. Pogonski sistem sličan je onome koji ima veći Lexus RX i podrazumeva hibridni pogon na svim točkovima, ali takav da prednji i zadnja osovina imaju nezavisne agregate, povezane elektronskim, ali ne i mehaničkim putem. Prednje točkove pokreću zajedno ili neizmenično, zavisno kako vozite, benzinski motor od 155 konja i elektromotor od 105 kW, odnosno 143 konjske snage. Dodatno na to, pozadi, zadnji par točkova, dobija snagu od drugog elektromotora, koji ima oko 50 kW, odnosno 68 konja. Sve ukupno, kada se sve stavi u pogon, znači da Lexus NX sa oznakom 300H ima tačno 197 konjskih snaga. Ipak, NX nije pravi terenac, dakle ima 4x4 pogon, ali sa iole ozbiljnim izazovom od klizavog puta neće biti u stanju da se izbori. Evo vrlo prostog primjera, dakle mi smo sada spustili jednu situaciju u kojoj bi zadnji točkovi trebalo da nas izguraju iz ove rupe. Ja ću probati da izađem na vrh, sada se već malo krećemo, skoro smo na vrhu i ne događa se praktično ništa. Ja sada držim pun gas, evo možete da pogledate kako to izgleda, gde je moja noga. Dakle, pedala je pritisnuta skroz do kraja i auto ne mrda nigde. Hibridni sistem nije prilagođen ovakvoj situaciji, zadnji točkovi nemaju dovoljno snage da nas izgoreju i stojimo gde smo i bili. Jedina opcija jeste da se vratimo u rikverc, jer prednji točkovi imaju više snage i mogu da nas izgoreju nekako nazad. U svakom slučaju, od NX-a ne treba očekivati bilo kakve terenske izlete. Ali to što ima dodatni elektromotor za zadnje točkove Lexusu, NX obezbeđuje izuzetnu stabilnost na asfaltu. Poenta je što pametna elektronika Lexusa stavlja u pogon zadnju osovinu taman toliko da je stabilizuje u kritičnom trenutku i da omogući brži izlazak iz krivine. Kraće rečeno, NX je zaista sportista zarobljen u telu SUV modela i najbolji dokaz da je hibridni sistem i tekako ume da bude dinamičan i zabavan. Tome doprinosi ideja Lexusa da, inače kontinualnom menjaču, podari fiksirane stepene prenosa, da simulira praktično stepene prenosa i omogući da prebacujete ovde ručicom višu ili nižu brzinu i time ili kočite motorom ili generalno dobijete sportski i dinamični stil kada se vozite po krivinama. Inače, kad smo kod dinamičnog stila, tome doprinosi i veštački zvuk. Da, dobro ste čuli, veštački zvuk. Kada uključite sport mod na automobilu i zvučnik audio sistema dopire zvuk jednog V8 agregata i to ume da bude interesantno barem prvih nekoliko dana. Jer kada se naviknete, onda se pitate koga vi zapravo lažete tu, jer se taj zvuk ne čuje s polja, već samo unutra i pri čemu kada dodate gas,
vaš klasičan motor uvek ide preko tog veštačkog zvuka, pa ga onda i ne čujete. Jednostavno, posle par dana ume da vam dosadi ta igra sa veštačkim zvukom. U osnovi performanse nisu dramatične, jer ubrzanje do stotke od 10 sekundi je danas standard, baš kao i maksimalna brzina od 188 km na čas. Međutim, ono što jeste sasvim posebno je potrošnja. Verovali ili ne, na našem testu Lexus NX težak oko 1800 kg, trošio je prosečno između 6 i 7 litara, a kada smo baš jurili po stazi, najviše 10. Očigledno, Lexus, odnosno Toyota, znaju zašto hibridima sve više zamenjuju dizelaše. Pritom, uz cenu od 42.000 evra, visoku, ali nižu nego za neke druge luksuzne SUV modele, hibrid se svakako nameće kao zanimljivo rešenje.